nema janjuša i nema rane u isto vrijeme. A mora da je to nešto sumnjivo. A oni će to učut kao da ti ne kažeš da se ljube. Ljudi, ona je u klinču s njim, bre, sve vrijeme. Vidi, meni prija svaki boli rođe. Kao šapuće mu nešto. A on čoko vrata od njih ruku. Najbolje sad da se ne družimo, ništa ne radimo. Svjedoci smo da preko dana ni dvoje pravo je dosta vremena i to. Šta vidim? Ne može preći. Da, dobro, ti ja smo najbolji prijatelji. Jeste, ali ne želim. Jeste, ali. Kad ležiš pored drugih, nema šanse da nešto snime. Vidim ja ove Janjuša, kako se ozi sa stakleništa, kad posle 10 minuta se ozi Janjuš. Svaki god se druži, vrata šta je ovo šta je. Ali mi je teško, realno ti kažem, kad pomisli sama, razumiješ to? Razumiješ? I ja sam ga isto vidjela kad je uhvatio za sisu. Da li vi možete da dokažete da vi to niste uradili? 100% čim ih nema zajedno, mora da je negdje zajedno nešto šuriju i to. Onda će posle bude aha, 100% nešto. Znaš šta pogaš, dosta ljudi to osuđuju, oni koji su negativili. Si nema pitkanja, štipkanja i gledanja za oženjeni muškacac, ti vi normalni, znači... Razvišće se 100%, ne može to da radi, brate. Ja ne bi zašao u novine u realitiju da nije Janjuša. Ženo, ovo je igra, nemoj da se čekiraš, ja sam stavio samo ruke ovako. On za ljubi ga mi, on to neće da priznam. Družit ću se sa njom i to je kraj, brate, ne može mi nikdo sprečiti, ja biram sa kako se druži.